Pa veoma sam ponosan na našu državu i na sve građane Srbije koji su se odazvali pozivu da pomognemo i Siriji, i Turskoj, i narodima koji su ugroženi užasnim zemljotresom. Cene su neverovatne. Potpuna jedna apokalipsa i ono što nismo mogli ni da zamislimo. Ili smo zaboravili, nažalost, da se dešava povremeno, da je priroda uvek ili često jača od svake ljudske moći, snažna opomena za sve nas, ali danas smo fokusirani na pomoć našoj braći i prijateljima u Sirijskoj Arapskoj Republici i poštujući direktive predsednika Republike, vlada Republike Srbije organizovala isporuku prvog kontingenta hrane za sirijski narod, odnosno narod u ovoj napaćenoj državi, prvo i ratovima, agresijom, a sada evo i ovim užasnim, tragičnim zemljotresom. I zahvaljujem se njegovoj ekscelenciji ambasadoru Sirijske Arapske Republike u Beogradu na podršci, pomoći i na zajedničkom organizovanju ove isporuke. Ovo je samo prvi kontingent, nešto manje od 6 tona samo hrane. A ambasador mi je rekao da ima preko 100 tona hrane do sada skupljena samo za Siriju. I verujem da ćemo zajedno sa Air Srbijom, ali i drugim prevoznicima, organizovati narednih dana i nedelja prevoza onoga što je najpotrebnije sirijskom narodu. Sad pričamo o Siriji, na Turskoj smo isporučili humanitarnu pomoć. Nadamo se da će se stvoriti uslovi i oko platnog prometa da može vlada Republike Srbije da donira i novčana sredstva kao što smo radili ka Turskoj i da će imati asistenciju vlade u Damasku. Da i na taj način Srbija i naš narod, svi građani Srbije, ali i celokupan srpski narod pokažu da smo solidarni sa svim onim narodima, državama koje su u problemima. I zaista se saosećamo sa svima njima. I ponosan sam na naš narod i na naše građane kada ambasador kaže koliko je običnih građana dolazi u ambasadu, davali ono što imaju. Nisu to veliki iznosi ili nije to neka velika količina, ali to je od srca. I vidite da ljudi žele da pomogu. Tako da mi smo narod velikog srca i čiste duše i to treba da uvek čuvamo i budemo ponosni. Želimo da se Sirija i Turska oporave od ovog zemljotresa, da se ljudi vrate u svoje domove, da se izgrade ponovo kuće, stanovi, škole, obdaništa, bolnice, da se vrati život tamo gde je, nažalost, zemljotres prekinuo. Ova pomoć ide iz Damaska u severozapadni deo Sirije, tamo gde je najugroženije i da je vlada Sirije procenila da je najneophodnije. Tako da hvala svima koji su učestvovali i državi i privatnim kompanijama, svakom građaninu, pojedincu koji su učestvovali u ovoj akciji, pozivam da nastavimo i da zajedno pokažemo da je srce Srbije veliko i otvoreno za sve.